urednik i voditelj Mirko Pučijašević uz svoj tim, saradnike, prijatelje i mnogobrojne javne ličnosti spektakularno je obeležio završetak treće više nego uspešne televizijske sezone emisije Ispuni mi želju, koja se ekskluzivno emituje na našoj televiziji ponedeljkom od 21 sat i u tri reprizna termina. Dragi moji prijatelji, dragi moji gosti, saradnici, dobroveče, dobrodošli. Ja ću biti jako skroman i jako kratak. Dakle, kažu da je čovjek bogat onoliko koliko ima prijatelja, onda bih ja rekao da sam večeras dokazao da sam zaista bogat čovjek. Hvala vam puno što ste došli večeras da uveličate ovo moje veče. Eto, završili smo još jednu treću, više nego uspešnu sezonu, emisije o kojoj svi pričaju, emisije Ispunim želju, koja se ekskluzivno emituje u okviru programa naše televizije. Veliko hvala gospodinu Zoranu Bašanoviću koji je meni ukazao veliko poverenje i mislim da sam ispunio njegova očekivanja. Hvala ovim sjajnim pevačima koji se uvek odazovu u mom pozivu i koji tu emisiju učine onakvom kako ona zapravo jeste. Hvala svim gledaocima širom sveta koji nas prate, ne samo u premijernom izdanju, nego u tri reprizna termina. Moram zaista od srca da se zahvalim Kopa Cupa Bandu sa kojim sam ja rastao kroz ovu emisiju, fantastični ste, molim vas za njih jedan veliki aplauz. To su već moji prijatelji, ne samo sjajni muzičari, o tome ne treba ni pričati. A ja bih samo na kratko pozvao mog producenta, divnu Snežu, molim vas za nju jedan aplauz. Ispred naše televizije i naravno kao neko ko je moji producente u pune tri sezone, neka vam se obrati kratko. Ja bih ovom prilikom htjela da se zahvalim svim pevačima koji su do sada bili, znači, deo našeg tima, pomogli nam da napravimo toliko divnih emisija, Kopa Cupa Bandu, drago Mirku, želim još puno tako lepih emisija, da nam i dalje budeš tako lep, uspešan, da napredeš u poslu i želim da svi dalje budete deo naše složne ekipe i naše televizije. Ljubimo! Proslava je upriličena u prestoničkom luksuznom restoranu Daš uz pregrš hrane i pića, a za dobru muziku pobrinuo se bend koji je i stalna postavka u emisiji, bend Hopa Cupa. Velika gledanost i sjajni gosti omogućili su ovoj emisiji vodeće mesto među zabavno-muzičkim emisijama. Gosti koji su svojim prisustvom uveličali slavlje bili su i gosti emisije Ispuni mi želju. Pre svega hvala tebi na pozivu i drago mi je što sam deo večerašnje proslave i što sam deo uopšte emisije Ispuni mi želju, zahvaljujući opet tebi. Naravno, tebi na prvo mesto dugujem tu zahvalnost, baš zato što sam deo i što sam već evo godinama unazad postala na neki način i prijatelj te emisije. Tako da ja nosim samo lepe utiske, meni je svako gostovanje onako još jedna i još veća kruna u stvari, eto, onog, svega onoga što radim. Dosta promocija sam imala kod tebe i prvih i eto sad i druga pesma kad je bila i spot, naišla je na svaka emisija negde moje, bar ja to tako gledam, naravno kako se završi sve živo pratim, pa prosto moram, bavim se takvim poslom, nailazi onako na jako pozitivne utiske ljudi i ljudi zovu stvarno i javljaju se u neverovatnom broju, neki mi se žale da ne mogu x puta da dobiju i vezu i sve, ali opet kažem, postoje emisije i bit će vremena za sve da svi imaju, opet ispunimo njihove muzičke želje i drago mi je to što postoji takva emisija koja stvarno na pravi način uveseljava, eto da kažem, široke narodne mase. Sjajne utiske nosimo sa naše televizije, kao prvo je to ipak naša televizija najbolja i naravno sa tvoje emisije ona je bila onako fantastična i nastavit će tako da bude i ja se nadam da ćemo mi i dalje sarađivati sa tobom, Mirko. Hvala ti, ovom prilikom se tebi zahvaljujem što si nas ispoštovao svaki put
i pozdravim sve gledalce od Skopa Cupa Band. Zaista sve na nivou i možeš biti ponosan što te ljudi cijene i možeš biti ponosan ne samo na goste, na pjevače, nego i tvoj tim. Za sve treba postojati tim i povjerenje, jer ne možeš ti raditi ni emisiju ako nema kamermana, ako nema voditelja, ako nema tonca, ako nema svega. Tako da moja očekivanja su i više nego ispunjena. Treća sezona i uspješno završena. Ja vam želim još 103 takve sezone, jer vi to stvarno zaslužujete. Ja mislim da već ljudi znaju da smo ja i ti pre svega dobri prijatelji i da stvarno što se tebe tiče i tvog tima da ste presavršeni i da kogod vam dođe u goste stvarno ga dočekate onako domaćinski i ispratite isto tako. Sa velikim zadovoljstvom želim da ti čestitam uspješno završenu treću sezonu. Naravno, sa zadovoljstvom sam bila tvoj gost i gost vaše televizije. Želim vam još veći uspjeh, još bolju reputaciju, tako da samo svi radimo posao koji volimo i da stremimo ka višem, jer ćemo biti onako i još srećni i ispunjeni. Ti si zaista divan, zadovoljstvo je biti u tvojoj emisiji, jer svakog gosta ispoštuješ prvenstveno i kao osobu i kao izvođača, tako da sa tobom sarađivati jako jednostavno, a to je najveća privilegija. Pa uvek lepo, uvek veselo, poznaš kako je nama bilo. Tako je. Ono što je najinteresantnije jeste da Aleksandra Prijović planira zaista spektakularne projekte već od septembra meseca, samim tim i gostovanje u moje emisiji. Eto, neka ovo bude javno obećanje. Neka bude. Naravno, dolazim. Hvala ti što si bila deo ove večeri. Pa zato što si me ljubila dok si mi pevala moje omiljene pesme. Hvala ti što si bila deo ove večeri i zaista si me učinila srećnim i ponovo si dokazala... Kako ne, ja ne zaboravljam, ti se sjećaš da na samom početku moje karijere ti si bio tu i kao moja podrška i uvek si me zvala da dađem u tvoje emisije. Tvoje emisije ja to nikad neću zaboraviti. Slavlje je potrajalo do kasno u noć, a početak novih premijernih emisija očekuje vas već od septembra meseca na kanalu naše televizije.